med hrani i od mnogih bolesti brani. U martu počinje aktivna pčelarska sezona, zato smo se mi uputili u podavalsko selo Beli Potok, poznato po zmaju od Avale Vasi Čarapiću, gde je na 60 ari placa o svom pčelinjaku brinu vredni Milići, Slaviša i Violeta. Kako teče prolećni razvoj pčelinje zajednice, koji su najvažniji radovi kad krene vegetacija i kako doprinosa od više od tone meda godišnje u priči dobrih domaćina i poznatih pčelara sa Avale. Nas na 15-20 km od centra Beograda, prigradsko, kažu, nije podavalsko, nego avalsko selo Beli Potok. Da, da. E, to, i kažu mi ljudi iz ovog kraja da je to jedino avalsko selo. Samo podnožje Avale. Jel da? Da. I čak ima kuće koje idu bukvalno gore kroz šumu. Do same šume su kuće. Pčelice su nam aktivne, došli smo ovde u pčelinjak Milić. Ali da kažemo još koju reč o Belom Potoku. Čuveno selo, kažu uopšte Beli Potok počeo da se naseljava tamo 30. godina prošlog veka, kada je beogradsko dedinje postalo malo za one koji su željni zelenila prirode i svežine. Tad su neke vile nastale na ovom području, jel znate tu priču? Da, pa jesu. Da, ima vila koje su u podavalskom delu. U onom baš rubu šume gore, iz oko škole, taj deo, baš, bukvalno u samoj šumi. A onda se razvilo naselje sa godinama i koliko li sad ima stanovnika i kuća, ali imate možda? Pa možda oko 4-5 hiljada stanovnika ima već. Poznato po Vasi Čarapiću, zmaju od Avale. Da. Desnoj ruci srpskog vožda, stradalom u borbama za oslobođenje Beograda. Ovde i vi živite u ulici Vase Čarapića. Da. Ovde, uopšte ne znam koliko je ulica u Belom Potoku. Znate taj podatak? Pa ima možda sigurno 15 ulica. A vi ste u glavnoj, jel da? Mi smo u glavnoj na početku. Da. Kako ste vi krenuli u pčelarstvo? Krenuo sam sa 7 košnica pre 20 godina. Jednostavno, hteo sam da imam nešto svoje. Isto zbog deteta. Dete je malo bilo bolešljikavo, imalo je neki respiratorni problema i rješio sam da mu dam nešto savršeno. Znači, to što pčele napravi i donesu, to je savršeno. Ali ništa nije slučajno, pošto ste vi stolare, uglavnom kažete da 90% pčelara su stolari, svi onda se sve to devet. Sklopilo. Da. Jednostavno, ja sam stolar i neke delove košnica koje mi se isplate, normalno pravim sam, zašto to ne bi napravio kad već znam i umem. Na pragu smo pčelarske sezone, posle zimovanja krenula je polako vegetacija, stvarno smo danas imamo predivan jedan dan i pčelice su već vrlo aktivne. Recite nam. Da, vrlo su aktivne, sad praktično vegetacija je na samom početku i sad pčelari treba da izvrše prvi prolećni pregled da vide gde su, na čemu su, kako je stanje u košnici, kako je stanje sa hranom, ako kako nema je zdravstveno doma. Stanje, da, lepo, da, normalno, sve moraju da pregledaju da bi priveli uspešno razvoj pčelinjih zajednica za bagremovu pašu. Evo, recite nam prvo malo o vašem položaju. Otprilike taj neki severoistočni deo Avale. Pčelinjak normalno okrenut je, ulazi košnica su okrenuti ka suncu da pčelice što pre ukapiraju da je svanulo i da idu da rade. Znači ovde stvarno na idealnom mestu nema zagađivača? Još uvek ne. Jel da? Pa malo smo dalje od kuća. I nadamo se da će ostati tako. I od nekog saobraćaja gledamo da to što bude dalje. U ovom momentu kakvo je brojno stanje i evo, možete li da nam kažete u kakvom su sad stanju pčelinja društva legla, je dalje krenula obnova pčelinjih zajednice, su vredne matice? Da, matice već je zalegla po 6-7 radmova, ima zaleženih. Tako da, što se tiče pčelinjih zajednica, zadovoljni smo, imamo nekih 50 društava, sad je
tendencijom da ove godine izađemo na stotinak. U ovom momentu šta je najvažnije da se uradi kad kreće sezona? Znači, taj pregled i kakva, kad kreće to podsticajno prihranjivanje? Da li kad krene polen ili neki kreću kad krene polen ili ranije? Kako vi, koja je vaša tehnologija? Čim krene prvi veći unos polena, tada ih treba znači, stimulativno prihranjivati. Znači da matica osjeti da ima unosa, da bi što više zalegla i da bi što više pčela oformila do bagremove paše. Evo ćemo da otvorimo, možda ne znam da li da se malo ja pomerim, jer dosta su agresivne. Kažete u ovom periodu godine kada nema dovoljno polena, jel da? Da, da. Koji u svakoj državi. Znači kad je kriza u državi, ljudi su nervozni. Kad je blagostanje u državi, ljudi su zadovoljni. U pčelinju i državi šta se dešava? Nema dovoljno sada hrane još uvijek. Čime ih vi prihranjujete? Uopšte tokom zime, kako su se one... Pa dodali smo im pogač. Samo negde u januar jednu pogaču ja dodajem. Da one imaju, dodajem polensku pogaču, znači sa polenom. Aha, recite mi, jako je važno da imaju i pojilo. Da li ovde imate izvore pitke sveže? Da, obavezno im pravimo pojilice gde one dolaze na vodu. Pčelica je jedini insekt koji ima želudac i pčelica kaki. I da ne bi došlo do nekih problema da se ne bi, ako ne stignu da izađu na pročistni let i da to urade u košnici, onda taj jod dovodi do toga da se to dezinfikuje, da ne dođe do nekog trovanja. Mi našim pčelicama u pogače dodajemo beli luk izblendiran i limun zbog imuniteta, vitamin C, dodajemo svež kvasac, vitamin B, tako da... Vitaminske koktele, da, a i bukvalno. Soli, ide malo 1% soli, odnosno 0,5% ako se ne vrlo. Mi ne stavljamo. Je li to za sirupe važi ili... Može i u sirupe, može i u pogače, ali mi našim ne stavljamo. Gledamo da stavimo dosta meda, da stavimo polena, dodamo jod, dodamo limun. Evo, Slaviš, hoćemo da prokomentarišemo. Kako vam se čini? Ovo je odlično. Odlično, ovo je već leglo. Ovde se vidi već i mlado leglo i zatvoreno leglo, znači koje je matica prije 20 dana otprilike zatvorila. Sad nije ona zatvorila, nego to su pčele uradila. Ona je položila jajca. I bit će dosta radilica. Da. Pašu. Kad kreće bagremo pašu? Je to prva paša koja prestoji ili ima u međuvremenu? Pa ima nešto ima malo voćne. Ima sada pomalo voćne paše, džanarika, cveta. Koštunjavo voće, koštunjavo voće. Da, bože, lešnik je sada cvetao. One dosta skupljaju lešnik, sa lešnika skupljaju polen. Ovo je jedno baš jako društvo. Jeste. Ima puno pčela. Bukvalno su sve ulice pune pčela. Zaposela. I pogaču koju smo im stavili, bukvalno su pojele se. Eto, ostalo. Kad ćete im dodati? Pa sad više ne. Ovo je dodato u januaru i sad više nema potrebe. One su to lepo prebacile dole u saće, tako da neće trebati više njima da se dodaje. Sad se one lagano spremaju, skupljaju nektar iz prirode, to nešto malo što ima sa te voćne paše, skupljaju polen koji im je neophodan za leglo i one su, boga mi, baš dobre i spremne za bagrem. Malo su nas bocnule, ali to je zdravo. Da. To je zdravo, smatrati da ste se vakcinisali za ovu godinu. Evo, zbog čega je toliko zdravo, Slaviša? Šta kažete?
Kakva je to vakcina? Pa poznato da se od pčelinjeg otrova prave antireumatici. Znači, protiv reuma. Malo me bole ovi zglobovi, možda će mi pomoći, jel da? Budite sigurni da hoće. Dođite kod nas na apiterapiju. Apiterapiju, pa i vi ste imali malo problema sa reumatskim. Da, da, imao sam problema sa kolenima, sa reumom. Međutim, ja poslednjih 10 godina ne osjećam probleme uošto sa reumom, sa kostima. Od kad se bavite pčelarima, koliko ste puta ubole? Koliko mora da se puta vakcinišemo, koliko uboda nam treba da bi zaista benefit bili, pošto od jednog uboda ne verujem baš da možemo da se... Ja ne znam koliko su me puta ubole, ali postoje apiterapije gde se ide namerno, znači sa tim ubadanjem pčela, kontrolisanim ubadanjem pčela. Ja mislim da preko 200 vrsta bolesti se leče pčelinjim otrovom. Apiterapijom. Vi ste ovih dana posadili koliko sadnica kajsije i zašto ste se opredeli ovde, baš pravite voćnjak, je li tako? Pa imam nameru da napravim tu i voćnjak, jer njima polen je osnovna hrana. Znači, a kajsija, kao kajsija, ona među prvim voćkama koja cveta. I mnogo im znači za prolećni razvoj, za razvoj legla. Koliko traje to cvetanje kajsije? Nije tako dugačak period cvetanja kao možda i kod jabuke? Da, da, pa 10 dana plafon traje cvetanje kajsije. Ali im je bitno da imaju, jel tako, da skupe polen? Da, imaju polena sa kajsije i eventualno nešto malo nektara, pošto kajsija ima i nešto malo nektara. Svako voće, postoji taj i voćni med koji je prvi, ali mi to ostavljamo njima jer... To je samo za njih. Da, to je njima preko neophodno. A dok sad one ne stignu te kajsije i ne krenu da cvetaju, gde se one snabdevaju? Evo vidimo, ovdje ima dosta procveta ovo. Pa ima. Prvo ovo što se beli je džanarika i na onoj strani tamo ima dosta bagrema. Ima i dole ova bagremova šuma. Pčelarstvo je, kažu plemenito, stvarno isplativo zanimanje i ko počne njime se bavi, neće moći da ga ostavi. Kako je vaše iskustvo za ovih 10 godina? Moje iskustvo je da sam se, pa recimo, poprilično inficirala i da nema šanse da se izlečim. Ali meni ne smeta jer ja to volim. Suprug je, Slaviša, morao, imao obaveze, morao je danas da nas ostavi. Ali evo da kažemo, ovo je njegovih ruku delo, ove divne naćve, koje u stvari danas, neka se mesio hleb u njima. Šta danas sve može? Danas mi u njih stavljamo hleb, stavljamo kolače, stavljamo voće, stavljamo bombone, zato što ih Slaviša premazuje laninim uljem koje je totalno neškodljivo za ljude. Od kog su materijala? To drvo je grab. Od graba? Te su od graba, pravi od lipe, zapravo... Kad neko naruči neke, traži od kog drveta hoće, Slaviša ih pravi po poručbi. Evo, odlično se uklapa sa ovim vašim osnovnim vrstama meda koje proizvodite. Koje je vaše najtraženije, mada imate sve 4 osnovne vrste, jel tu su nabrojite? Bagrem, lipa, livatski, suncokretov, ali je najtraženiji i najprodavaniji bagremov med. On je onako broj 1. Čega je bagremov broj 1, kad on možda i nije najcenjeniji? Bagremov med ljudi najviše vole zbog njegovog blagog ukusa. Zbog blagog ukusa, zbog te neke lepe boje, prozirne. Recimo, lep je isto i livatski med koji sadrži u sebi više biljke, pa je samim tim možda negde lekovitiji. Isto je dobar suncokretov med, dobar je za srce, dobar je za prostatu, za želudac. Lipov med je dobar kod prekomernog znojenja. To možda ljudi ne znaju, da. Svaki med ima nešto zbog čega je dobar. Bagrem je dobar za respiratorne organe. A vi najviše volite lipa i ceni, zbog čega? Pa, po meni, lipa nekako, onako kad vam klizne niz nepce, ima tu neku blagu citrusnu notu i po meni... Ukus, taj je najviše. Ali suncokretov je izuzetno zdrav i kažete mu potcenjen je nepravedno. Pa, nepravedno je potcenjen zato što dosta ljudi kod nas zapravo ni ne znaju da postoji suncokretov med. I kad nekom kažem suncokretov med, kažu kako med od suncokreta.
tako, zato što i suncokret ima nektar, kao i bagrem, kao i lipa, kao i dosta tog nekog medonosnog bilja. I zapravo suncokretov med u sebi sadrži najviše polena, te samim tim možda i zdraviji u odnosu na druge vrste meda. Što se tiče prinosa, kako do tih prinosa od tonu, dve tone meda godišnje, šta je najvažnije ispoštovati u tom procesu? I rekli ste mi malo čas da je bilo godine kada ste imali 100 košnica, ali ste imali manje prinosa u odnosu na one godine koje su bile medonosne, a imali ste 50 košnica. Pa, jako je bitna priprema pčela za te prinose. Da su jaka društva, jer jaka društva donose med. Ne može neko društvo koje je osrednje ili slabo da donese puno meda. I ovo što smo danas videli nagoveštava, jel? Nagoveštava dobar prinos. Jel da. I šta će biti još važno u toku godine sve da se obavi u toku ove pčelarske sezone da biste pa evo sada mogli da napunite tegle ovako bogato? Dok one još nisu uhvatile pun zalet, ja moram da uhvatim pun zalet, da ubacim žice u ramove, da ubacim satne osnove u ramove, da dodamo nekim košnicama koje su jake, da dodamo spratove. Bez obzira što tek kreće priroda, da buja, kreće cvetanje, ali neke su košnice baš jake i traže treći sprat. Mnogi su spašeni od korone, zahvaljujući propolisu u spreju. Da. Zbog čega i koja je razlika među propolisa u spreju i propolisa bez spreja? Mislim, to je isti proizvod, ali ovaj sprej je stvarno benefit za... Kad vi uzmete ovaj u kapima i stavite ga na kašičicu šećera i vi ga progutate, on je klizno odmah u grlo. A kad uzmete taj u spreju, on se rasprši po celoj usnoj duplji i samim tim je veći benefit, pokrije veću površinu. Evo, malo čas ste mi ispričali priču od jednoj doktorki koja vam je... Upoznala sam je prošle godine u Seltersu, doktor veterine, i rekla je da je propolis u spreju spasio od korone, zato što dosta ljudi ne zna, propolis je zapravo pčelinja smola, a propolis je prirodan antiseptik. I stvarno pomaže i kod virusnih i kod gljivičnih infekcija. I antibakterijski, antivirusno, znači, deluje. E pa, i samo moramo da ne preskočimo ove vaše čuvene mikseve. Imate ili metu, medu zbog koje dolaze kupci čak iz Novog Sada. Onda egzotične energetske mikseve. Ima ovako kiwi, mango, ananas i papaja. To je onako čist hedonizam. Ima ovako... orah, indijski orah, lešnik i badem. To su afrodizijaci, ako se ne vrlo. Pa, afrodizijaci i, boga mi, energetski miks. To dosta koriste ljudi koji idu u teretanu. A brašno od šljive? Koštica šljive. E, pa, to je najnoviji miks i taj miks je pogodan za ljude koji se bore sa malignitetima. Zato što brašno koštica šljive sadrži vitamin B17 koji ubija ćelije kancera. Pošto se ćelije kancera vezuju za šećer, u ovom slučaju taj skupljač ćelija je med, kako se ćelije okupe oko meda, tako ih B17 ubija. Pa B17 znamo da ga ima i u košticama. Kajsi. Šta je vaš plan sad za ovu godinu i da kažemo za razvoj? Širite košnice, pokušavate ponovo da malo se proširite i da krenete na sajmove, jel tako ima vas uvek? Da, planiramo sad oko bagrema da krenemo proširenje, da dupliramo broj društava na pčelinjaku i... Ako bude dobra godina što se tiče prinosa, možda bude i novih mikseva. Kako se duplira? Razrojavamo. Odvoji se iz jednog jačeg društva, odvoji se tri rama sa pčelama, da ima i mladog legla i starog legla, da ima polena, da ima hrane. I dodaju se dva rama sa medom i oformljava se roj. Onda se taj roj prihranjuje dok se sam ne razvije dovoljno da može da preraste u društvu. I protekle godine, koji je med bio najprinosniji? Bagrem. Bagrem. Prošle godine je bagrem bio najbolji. Lipa je kod nas... To je bagremova paša bila najbolja. Da, bagremova paša je bila najobilnija. Posle toga nije bila loša lipova paša. Jedina paša gde smo prošle godine imali najslabiji prinos je bila suncokretova paša, jer su bile velike vrućine
i suše u vreme cvetanja suncokreta. Nebo je granica kurkuma i crni biber u medu. Stvarno, beskrajno puno kombinacija može da postoji zdravih koje, kažete, kurkuma topi masne naslage. Kurkuma i crni biber u kombinaciji tope masne naslage i ubrzavaju metabolizam. I pravo da vam kažem, ima žena kojima ne smeta ta oporost kurkume i uzimaju iznova i iznova, valjda taj motiv da se istope masne naslage negde jači od oporosti kurkume. Ovaj za mene. Miks koji bi ja negde možda izdvojila, koji je mnogo dobar, imunomiks sa propolisom i polenom u medu, dobar je za jačanje imuniteta posle velikih prehlada, posle ovog zimskog perioda kad kreće proleće, dobro je da se konzumira, jer i ljudi koji su alergični na polen, u tom nekom pred cvetanju biljki stiču imunitet i onda ne budu više alergični na polen. I možda isto jedan od favorita, limeta u medu. Da, limeta, do koje dolaze ljudi. To je bukvalno čist hedonizam. Žena je došla jesenas iz Novog Sada posle emitovanja neke emisije gde smo gostovali, upravo zbog limete u medu. Prodaja sa kućnog praga, čuli smo, ali i na manifestacijama mogu da vas pronađu svi zainteresovani, pa na danima podavalskih sela koje postoje već nekoliko godina unazad. Ovo bi trebalo da bude krajem maja, šesti dani podavalskih sela, krajem maja, početkom juna, i mislim da će malo biti promene u organizaciji, da će ovog puta se oko organizacije pobrinuti sami proizvođači i sami članovi nekadašnji Avala Info, da ćemo sada mi sami da se organizujemo i da ti dani podolskih sela nastave da žive. A i svakog vikenda, subotom, nedeljom, je li tako? Da, svakog vikenda smo gore na Avali, kod hotela Avala, pa dođite, posjetite nas. Ne postoje džabe spomenici pčeli, ona je zadužila sve celi. Hvala vama i hvala pčelama na ovim predivnim stvarno proizvodima kojima možemo da se lečimo, a u kojima možemo i da uživamo tokom cele godine. I hvala vam puno na gostoprimstvu danas u ovoj epizodi. Pa se vidimo na danima podavalskih sela. Vidimo se. Hvala što ste došli kod nas.